Jump, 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 jump. Jump.
ti slušaš? Prvi put je bilo kad sam rekao Miku. Ali volim da me neko kao Miki, prozivać tamo nešto. Znaš koliko je mlimbe? Znaš koliko je mlimbe? To ti je grumenje, znaš. Da. Grumenje, pada sam. Te mi to predstavio za van? Šta mi pričao bi te? Dobro se baci u vremenu. Gdje mi je to? Ne, dobro. Te mi to predstavio za van? Dobro pričao bi te u vremenu. Kad ugojim. Čuš da mu objašnji, ja onem blagi veze od tome, ja njemu pričam, razumiješ? Mene sve čisto, pedantno, kuće. Vera. Dovedem kod mene, viš kao... U apoteku se kaže. Veruj, zato što ti verovatno niko ne dolazi. Znači, dolazi mlin, ogroman mlin. Cepa. I cepa dalje, on peva. Razumiš, ja ne mogu da svima da pazi. Polazi mi sutra. Šta? Polazi mi sutra. Nema potrebe. Gledam tebe. I Vlada, kao mu Ja sam Vlado Mik. ovo sam i pijan. Ne mogu. I on cepava. Znači, moram da razmišljaš koji je tvoj posao. Šta ti imaš da razmišljaš koji je to posao? Kotovo! Kotovo je 70 metra! Deri se, sili ne spava. I ti odmah meni. Jesi pitao možda Johnny, možda Mika, šta gledaš u mene, što meni pričaš to? Zašto to meni pričaš? Kaže nisi pustio vodu. Nisam ja tebi rekao nisi pustio. Ali meni to pričaš. Uporno meni pričaš, oni su izašli ti meni držiš predavanje. Ajde da si svi u očima, vidimo ko ne pušta ta govna, ta odu. Nemoj da misliš da sam ja šabanerio. Malo, ako po dva... Mi ćemo na distanci, vi imate svoje društvo, svoj nivo. Bolje... Vlado, ti bre, Miko, i ako zaboraviš, Ja Mika, on Vlado. to ti si Mika. Pa dobro, ako Nije mnogo. treba. Nije mnogo. A nije, ne, pa ako igrate se, ne, nego što ću ja da puknem, neću kočare. Dobro, snimaj. Nije problem. Ja sam bio zadužen samo da snimim. Što mafija? Što je mafija? Mafija je organizovani kriminal. A šta je mafija, šta je organizovani kriminal? Dobro, sad ćemo. Mafija je organizovani kriminal. To je razlika. Razlika u tome što je... Znači... Čekaj, samo nešto... Da meni ne odleti po klokac u vis. Oko čega bre da Jer ja prođe? tebe ne vređam i nemoj tako da se opadiš to zakidanje kantara, to pošto ja se ne bavim tim poslom uopšte. To što pričaš ti kantar, ja skroz nešto drugo radim. Ja sam da shvatim, kao neko pomilovanje ili preti, jel? Sad nemoj da mi pretiš, vodi računa. Svaki kako god odnoš. Nemoj da mi pretiš, Ali ja ti vodi kažem, računa. ali ja ti kažem, ne vređaj, jer ja tebe ne vređam. Znači, neka bude neka vrsta... Pa! Mafija. Mafija. Kao mafija. Ne razumijem. Čekaj, sad smo... Opterećuješ čoveka. Ovo si ni pomerio. Da nije Đenka umro, bem ti lebac. Đenka, si živ, brate? Ovaj te ubi. Pošli. I smrćem da vas smeta, ja to verujem. Ali baća, ja sam se razboleo zbog njegove ladne vode, nisam zbog vas. Niste mi vi krivi. A šta ću ja? Idem da spavam sad napolju, ja ne mogu. A niko to da tebe ne traži. Čekaj, sad ne razgovaramo. Ne, ne, Rego su teme moje. Koje teme, bre, tvoje? Ti ceo vek imaš neku temu. Imam nego.
Ali to je ubeđivanje, neko ucenjivanje, razumiješ? I to prestaje u nekom velikom... To je ucada. Čekaj, ne mora mi se smiješ, brate, pričam... Ovdje, Da baca se kroz prozor. Ne, ako je zauzet cijel dan Lavor kao što je zauzet danas cijel dan. Jer cijel dan zauzet, ajde budite iskreni pred. Ajde Mirko malo, Mirko, samo. Vidiš šta je dengi pa odgledala? Kad si zadnji put džoger ispravo? Džoger sam par puta posle tebe zatekao da sve ima po njemu dlake, uopšte rekao mi džogiraš, kad si njega ostao to pomoći? Od mene da... Ne, nego mogli da radisa. A koga šteba? Jo Bože. Sačekaj da to razmislim. Grupa odruženih ljudi koja... Ne, ne možemo nikad da mislimo da smo mi malo. Dobro. Mafija je glup. Šta si ti postigao? Evo, pogledaj molim te, u papučanu. Šta si ti postigao u životu? Šta si ti zaradio? Da ti smrde noge ti zašli zemlje. Šta si ti Dobro, postigao? zato što sam stavio ovu državu koju se bilo ovovi izvizati u pisaljku razgrađenje. Da. Jo je lopov. Od je već ljutaš. Je tako? Cijel dan zauzet ova kadista. Šta si ti postigao u životu? Ćemo istražiti po tebi.